pravo mi je zadovoljstvo da mogu da najavim jednu zaista divnu izložbu koja nam dolazi iz Beograda. Mnogi su čuli za centar za obuku Šumatovac. Dakle, oni koji su prošli neku akademiju, koji su se pripremali za školovanje, prošli su možda i centar za Šumatovačke, ali je svakako mnogima poznato o samom načinu rada, kako funkcioniše ovaj centar i ova, kako se došlo do ovog fonda koji mi sada imamo i samo jedan deo, koliko sam saznala, ima negde više od 130 umetničkih dela u njihovom fondu. Mi smo ovde dobili 35 umetničkih dela, što objekta, što slika, ali o svemu tome će reći autori ove postavke izložbe, koje je inače koleginica istoričar umetnosti Ksenija Marinković i gospođica Danijela Rančić, koja upravo smo saznali da je naše gore list u stvari da vode neko poreklo iz Pirota, što nam je posebno drago, i pozdravili smo je na najbolji način i ona će vam najbolje reći o čemu se radi na ovoj izložbi.